Ćao ljudi, LP Star Girl ovde i danas sam mnogo bolje, znači prošlo mi je malo ta prehlada, tako da da, zato i snimam ovaj video. Želim da mi u komentare napišete šta da snimam, zato što nemam ideju. Da, znači samo da pražite u komentare šta da snimam jer nemam ideju šta da snimam. I da. Pa to je bilo to od ovog videa, bilo je veoma kratko pitanje za vas i da. Molim vas, obvezno mi predložite komentare šta snimam. Bye!